Marko Stefanović i Sanja Grujić urlali su u ekonomskom dvorištu. Njih dvoje su se posvađali ponovo zbog hrane koju je trebalo da spremi Sanja. Nećeš meni nabijati savet da li si ti jela ili nisi. Mnogo sam ti dopustio, a nisam nikad. Svaka večera ili doručak meni mora da presetne ili da se ohladi objašnjavajući se sa tobom, rekao je Marko. Ali to je neistina, nemamo hranu, rekla je Sanja. Pričaš šta ćeš jesti, ustima mi govori, a nema više ostavljanja da ja izaberem. Ti kad me pitaš, ja ti kažem šta jedem, ja kad ti pravim, moram i da te molim da jedeš. Rekla si mi da ćeš jesti jaja, rekao je Marko. Moram i tebi da vadim i pripremim meso, dosta mi je više sređivanja kuće, rekla je Sanja. Ne ponaša se kao klinka od 10 godina koja uči kako da priča i kad se jede. Uvek se posvađamo kad moraš i meni da praviš hranu. Od čega si umorna, koga ti lažeš da spremaš, ja pravim i perem sa tobom i sve radim sa tobom, rekao je Marko. Nema dovoljno za oboje, rekla je Sanja.